Dobroveče, ja sam Jelena Drača, ovo su vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić posetiće Kosovo. To je uvek teška, rizična poseta i veliki bezbednosni izazov, ali se sa njim o toj temi ne može razgovarati, niti se može od te namere odvratiti, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Naš posao je, kaže ministar, da učinimo sve što je moguće da se zaštiti njegova bezbednost i da bude zaštićena bezbednost Srba koji žive na Kosovu i Metohiji. Predsednik Vučić će razgovarati sa ljudima na Kosovu, hoće da čuje šta njih trenutno najviše opterećuje i želi da svojim prisustvom ne samo unese mir, već i neku vrstu uverenja da ti ljudi nisu zaboravljeni. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predsednikom Evropske federacije novinara, Mogensom Blicherom Bjergardom, sa kojim je razgovarao o stanju u medijima, načinima za poboljšanje situacije, slobodno izražavanje i slobode medija. Aleksandar Vučić istakao da je svestan neophodnosti poboljšanja atmosfere i stanja u kojima mediji rade, ali i da je potrebno poštovanje medijskih kodeksa. Predsednik izrazio spremnost da sa drugim državnim institucijama radi na tome. On je naglasio da u Srbiji svako ima pravo da piše i govori ono što hoće, ali da isto tako svi imaju pravo da na to odgovore. Predsednik Evropske federacije novinara zahvalio se predsedniku Vučiću na interesu za temu koju je ova federacija obrađivala tokom svoje misije. Istakao je da je veoma važno da predsednik pruži podršku poboljšanju medijske situacije, kao i da pošalje signal svim državnim institucijama da u tome aktivno učestvuju. Ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović rekao je danas da najpoznatija ruska inovaciona i tehnološka kompanija Yandex želi da dođe u Srbiju i u sve većoj meri investira u IT sektor. On je nakon sastanka sa predstavnicima te kompanije rekao da se radi o mladim ljudima koji su postigli uspeh na svetskom nivou. Ono što je Google u svetu, to je danas Yandex u Rusiji, rekao je Popović i objasnio da je reč o kompaniji specijalizovanoj za internet servise i proizvode, čije se usluge odnose na pametne gradove. Uprava za kapitalno ulaganje autonomne pokrajine Vojvodine produžila je danas rok za dostavljanje prijava na javne konkurse za finansiranje i sufinansiranje projekata na teritoriji Vojvodine do 23. januara 2018. godine. Podsećamo, 6 javnih konkursa za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti saobraćajne infrastrukture, vodosnabdevanja i zaštite voda, lokalnog i regionalnog ekonomskog razvoja, predškolskog obrazovanja i vaspitanja, razvoja sporta i energetske efikasnosti, za koje je obezbeđeno ukupno 1.935.000.000 dinara, objavljeno je 5. januara 2018. godine. Širom Srbije danas na veliki hrišćanski praznik Bogojavljenje organizovana su tradicionalna plivanja za časni krst. Bogojavljenje je hrišćanski praznik kojim se obeležava uspomena na Hristovo krštenje na reci Jordan i javljanje Boga u vidu goluba i glasa: "Ovo je sin moj, njega poslušajte." Pliva se 33 metra, što simbolizuje broj godina života Isusa Hrista. Plivanje za časni krst se četvrtu godinu za redom održao i u Starim Banovcima na plaži Venecija. Učestvovalo je 33 plivača, od toga 3 devojke, pobednik ove godine je Branko Čeprnja iz Starih Banovaca. Odbojkašice Jedinstva će u nedelju u derbiju 13. kola Superlige u Staroj Pazovi igrati protiv Železničara iz Lajkovca. Jedinstvo se trenutno nalazi na 4. mestu, ima 9 pobjeda i 3 poraza i 26 bodova. Železničar je treći sa 30 bodova. Utakmica u nedelju u Staroj Pazovi će se igrati u hali u ulici Branka Radičevića i počeće u 18 časova. Vreme sutra oblačno sa sunčanim intervalima, moguće i kiša. Jutarnja temperatura 2 stepena, maksimalna dnevna 7 stepeni. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!